din izbrdica. Mnogo je razliku od prženja ribe. Generalni sponzor emisije sasvim prirodno. Swiss Lion Takovo. Snaga Srbije. Jednom u godini na severu Amerike, na Aljasci, odigra se čin pokoravanja prirodi. To je trka Idi Tarot. 16 upregnutih pasa i jedan čovek prevale 2000 km za 10 do 15 dana. Psi i čovek rade zajedno, kao tim. Jedni od drugih zavise. To je najveće partnerstvo na planeti Zemlji. Idi Tarot trka je užasno naporna, opasna. Za 40 godina postojanja, distancu od 2000 km završilo je tek nešto preko 600 ljudi. A kakav bismo mi bili zemaljski nebeski narod kada tom stazom ne bi prošao bar jedan naš čovek? To se i dogodilo. 2007. godine trku je počeo i završio Aleksandar Nikolić. All right, our next busher coming to the line, number 77, Aleksandar Saša Nikolić. He's from Serbia. 100 trkom, jedan ogroman segment mog života, jedna ogromna stranica, jedna ogromna knjiga je zatvorena. Kuće moje, luda, luda, luda jedna. On ima svoj cilj, ima čvrst karakter, ima jak nagon da bude u društvu životinja. Vici legla, vici legla. 20 godina druguje sa psima. Ne bilo kojim, nego sa husky psima. Očigledno je da su se pronašli po naravi i karakteru. Malo samotnjaci, a više timski radnici. Aleksandar se posle trke na Aljasci skućio na Fruškoj gori. Od vikendice pravi kuću za stanovanje. Struja stiže preko agregata i solarnih panela. Greje se drvima. Pre godinu dve dana pridružila mu se u kući i u životu Željka. Željka je rođena Slovenka. Zajedno sada imaju 14 pasa i svo vreme ovoga sveta, što je najvažnije, nigde ne žure. Naravno, mladi smo ljudi. Pa mobilni smo, pa živimo u takvom svetu. Ali ja sam jako pozitivna. Mi ćemo se boriti do kraja, tako da ne damo se. To je sada par koji kreće od početka, od nule, ali u ambijentu koji pruža više mogućnosti. Prvo pitanje za njih je, a kako će zaraditi za život? Recimo da ovde može biti jedinstvena odgajivačnica pasa koji će biti spremni za trke. To niko nikada nije radio u Srbiji. Ja sam sposoban da mnoge mlade ljude u Evropi naučim kako da se takmiče na jednoj jako velikoj, dugoj, ozbiljnoj trci. Drži je čvrsto. Meni neka romantična ideja bila želja da deca koja su osnovna škola, koja su ona je najmanji uzrast osnovne škole, onih prvih 4 razreda, da oni dolaze kod nas na neku vrstu ne ekskurzije, nego na neku vrstu vanškolske nastavne aktivnosti gde bi se kod nas sa našim pričama, filmovima, fotografijama i svemu i druženjem jednostavno upoznali sa kulturama koje su strahovito nama egzotične i daleke. Ja naravno sam živeo tamo, prošao sve to i mogu iz prve ruke da im pričam o tome. To mi je isto bila jedna od želje i ideje. Ako sudim po snazi volje koja izbija iz Aleksandra i Željke u svakoj rečenici, oni nikada neće odustati.
Baš tako. To je ono što čovjek sebi zacrta šta mu je najvažnije u životu. Da li mi je važno da živim u Beogradu, gdje sam rođen, ja sam rođeni Beograđanin, gdje živim ceo svoj život i da li mi je važno da ostanem da živim u tom gradu i da nikada ne ostvarim kvalitet života kome ceo život stremim i zašto sam na kraju krajeva i rođen? Znači, živeće od uzgajivanja haski pasa, od promovisanja hrane za pse i od turizma. Od turizma, kako bi to trebalo da izgleda? Recimo da neko želi haski avanturu po planinama Srbije. Aleksandar razmišlja da će mnogi Srbi poželjeti da probaju. A ja se prijavljujem kao prvi. I ja kažem, hoću da probam to, pošto sam video to na slikama, a to je negdje daleko odavde, skroz na severu. Ne mogu da pojmim uopšte da tako nešto može da se uradi ovdje u Srbiji. I dolazim kod tebe. I sad je, ti mi se dogovorimo. Ja ti kažem, na dva dana, na tri dana, na sve dan. Možemo da odemo recimo na Taru. Da. Na Taru? Na Taru. Da, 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 tamo ima sada snega. Ja sam se sad malo sa zakašnjenjem javio, ali ja bi da idemo. Ajmo. Ko ćemo? Ajde. Evo sad je 7 sati, dogovor je bio munjevit, a sad treba da vidim ja gdje sam. Na što sam to pristao? Napolje je minus 7 trenutno. I sad više nema nazad, jel? Sad treba pakovati. Ajde, dobro, to su svi. Znači sad sve radimo jako brzo. Sve smo popakovali komotno. Još samo da dođu psi. Oni nemaju pojma šta se radi. Vidim da smo se mi malo uzrujali, da Saša i da Željka spremaju stvari, ali onog trenutka, nemoj da se plaši, ali onog trenutka kad budu vidjeli sanke, kad budu vidjeli ovaj, da se negdje kreće, onda menjaju raspoloženje, onda po nervozi. I onda plan. Odavde Fruška Gora, Mitrovica, Šabac. Šabac, Valjevo, Valjevo, Bajina Bašta, Tara. E, dobro, vidim da si prva prišla, što znači da ćemo se dobro slagati. Bez brige, budi, vratit ćemo je u komadu. I dobit ćeš tajgu u njenu crvenu, koja je putovala kolima milion puta. I nisi mi dala aparat da slikam. Put uopšte nije bio lak. Zbog pasa vozimo lagano i prolazimo preko dva planinska venca, preko Debelog brda i preko planine Tare. Vozimo po snegu, to crpi energiju, a u istom ovom danu čeka nas još snega i još leda, čekaju nas psi i sanki. Oldi, Kiki. Na Tari je bilo hladno, snega oko pola metra. Vozili smo punih 4 sata, stižemo na Mitrovac na Tari. Sa 300 metara nadmorske visine sada smo na 1060. Aleksandar jedva čeka da pusti pse. Izdržali su predviđenih 4 sata vožnje. Procedura je da se čvrsto zakuju prvo dva gvozdena stuba. Povezuju ih lanac i na svaka 2 metra još po jedan predvez. Psi tačno znaju kakva je ovdje procedura i niko se ne buni. Ali ima snage koliko voliš. Prvo da obezbedimo pse. Osnovno vaše pravilo je da prvo obezbedite pse, pa onda sve ostalo. Prvo psi, pa sve ostalo. Uvijek su nam psi prvo. Sad, šta to radiš sada? Moram da održavamo čisto. Skupljaš kaku? Pa da. Mi ćemo da... Čekaj, mi smo u divljini, u prirodi, nema veze to. Da ne bi ljudi rekli, vidi ovog seljaka šta je došao ovdje i napravio nam gomilu gluposti,
sve što su kuke kuce kakile, mi ćemo da skupimo. Quiet, rekao sam, quiet. Be quiet. A što je interesantno, Saša njima ne da izdaje komande na srpskom, nego na engleskom. Izgleda da su svi navikli komande na engleskom. Pa, dobio sam tri psa iz Amerike. Aha. I onda su oni naučili te reči. To je njima nešto što im je poznato. I logično im je da nastavim, a ovi su mladi naučili. U restoranu Kačara dočekani smo gotovo svečano. Dočekuju nas ovde domaćini, ljudi iz Nacionalnog parka Tara, čuvari u parku, direktor. Dobar dan svima, koga nisam upoznao. A iz parka prirode, Mokra Gora, stigli su da nas dočekaju vodiči. Rade Čančarević, Miroslav Radivojević. Idemo ovim putem pravo. Aha. Znači idemo putem pravo. Nećemo se... Sada tek dobijamo plan puta. Sada znamo u kom pravcu idemo. Od ovog trenutka mi smo u njihovim rukama. Krećemo sa psima, pošto je tamo neprohodno, i idemo preko Gavrana. Vodiće nas preko planinskih vrhova, putem koji je u ovo vreme zavejan. I ni jedno drugo prevozno sredstvo ne dolazi u obzir, ili motorne sanke, ili sanke i psi. Ispod samog vrha Tare, zvanog Miloševa. Sada se nalazimo na 1060 metara. Ovde. Ovde smo na 1060 metara i penjemo se na 1280 metara. Pazi, čuješ informaciju ovu, znači ima sve uzbrdo. Dobro. A mi imamo ukupno 9 pasa, 5 na 1 sankama. Nama to igra, skroz. Šta još treba, ništa? Usput nema nikakvih kuća, to je bez kuće tamo. Imamo jedan sekuliće naselje jedno na početku i posle je bez kuće. U principu 10-15 km nam je bez kuće. Aleksandar žuri da upregne pse. Ostali pomažu. Jedni drugima skoro smetamo. Bez puta, bez puta! Kuka, ti ide sa leve ili s desne strane, kako god ti voliš. Češ na jedno da voziš i ocu, da budeš fina. S njom ide crvena. Daži ga. E, čekaj, ja ću njegovno tamo gore, pa neko može da stoji s njima. Daj ga, drži. Polako je. Psi postaju nervozni. Ili presrećni. Što će konačno potrčati. Ovo je njihovo vreme. Ovo je njihov teren. Krv im ključa. Da krenu ili će im srce prepući. I krenuli. Eksplozija energije. Aljaska je u Srbiji. Napuštamo selo Sekulić i krećemo prema Mokroj Gori. Plan je da nas na kraju puta sačeka direktor parka Emir Kusturica sa svojim nadzornicima. Idemo im pravo u susret. Imamo dobar sneg, psi su puni snage i sve ide po planu. Ja imam 5 pasa, Aleksandar 4. Na sankama nema upravljanja. Oslanjaš se na jednu ili na drugu nogu i konstantno se koči. Psi idu po stazi, ne skreću. Dovoljno su pametni da se drže utabanog puta. Ja, kad vidiš da neće da idu, mora da malo da im pomogneš. Sad je sve uzbrdo, sad sve uzbrdo ide. Prvo stajanje. Aleksandar pregleda šape. Njegov prvi pas je najiskusniji, ali i najstariji. Get ahead, get ahead! Get ahead! Ready! A ugle sad, to na sad. Oni savršeno slušaju i važno je da imaju ispred sebe ovaj druge sanke, one su im vodič. Kuda oni idu, tu oni prati. Ja ne moram ništa da komanduje, sve praktično da komanduje Saša.
Jedino moram sve nema vremena da im pomognem ovako. Bravo, bravo. Bravo, dečko. Imamo smenu dana i noći i to se dešava na najčudniji mogući način. Magla krije noć od dana. Ovo što smo sad ja i ti prošli je nekih sat vremena, sat i pa možda ima. A sad treba dobro zamisliti kako to izgleda na Iditarodu. Da, pa ovo nije, ovo je zagrevanje, ovo je. E, pa sad mi reci, recimo, ceo dan ovako na sankama provedeš. 10 sati, 8 sati, koliko? A ja mislim sam imao negde 12-13 sati u kontinuitetu, koliko se ja sećam, najduža vožnja, ali to je strahovito naporno. Čekaj, sve vreme si na sankama da, i sa psima na svakih 4 sata napravim pauzu kratku od ovako od par minuta, ali ja onda izvadim neku hranu da im dam. Aha. Jer ipak im treba energiju u hodu, to se kaže oni snack ili neki poluobrok. I onda ih čim stignem hranim što više mogu da pojedu. Imaš trenutaka kad kažeš šta mi je ovo trebalo, kome, još sam se ja dobrovoljno prijavio, još sam tamo i platio da učestvujem i nikad više u životu ovako nešto neću da uradim jer sam lud, to je kad si istrpljen od nespavanja, ali čim pazi, završiš trku posle meni je trebalo 15 dana. Šta sam spao za tih 15 dana, možda 20 sati sve ukupno. I kad sam sve to završio, ja sam legao spavam, ja sam spao 3 sata, ja sam naspavao kao nikad u životu. I naravno su uzbuđeni pa glasno pričamo. To nam psi dižu adrenalin ovim lavežom i onda pričamo vrlo glasno. Znaš šta, oni ovim lavežom i ovom nervozom nama dižu još veću nervozu. A nisu nervoza, ovo je sreća. Oni su sad srećniji od nas, mi ne možemo verimo kako su oni srećni. E vidi repove. Treba da budeš ponosan na ovaj svet. Da, ozbiljno. To je to, mi ćemo da se pakujemo. Ovo je osjećaj koji se teško može prepričati. Zvuci su neobični. Čuje se dahtanje pasa, a sanke seku sneg i led. Tek sada shvatam Aleksandra i tih 600 posebnih ljudi koji su jedini prešli Iditarod trku za posljednjih 40 godina. Ovo nije samo fizičko iskušenje, ovo je posebno stanje duha. I ovo je čin poštovanja prirode. Daleko smo od civilizacije, a rizičnih situacija ima tako reći na svakom kilometru. Imali smo incidente. Imao sam problem. Ova ženka što je na početku okrenula se i krenula nazad. Odjedan put se krenula nazad, pa sam morao da stanem da je vratim. Psi se povremeno upletu i onda im je otežano kretanje. Saša, stoj! Saša, stoj! Neka, nema panike, samo polako. Ne, kaže samo da ukaša. E, odi vamo, odi ti, čovjek, ostavi kameru. I dovoljno je jednom da psi okrenu nekim svojim putem i teško ih je vratiti nazad. Psi se ponašaju kao uigrani sportski tim. To je ta priča kad su porodice, razumeš? Pa da, da nisu porodice, to tako nikad ne bi bilo. Ostao nam je još manji deo puta, ali sada smo u potpunom mraku. Lampe sa čela osvjetljavaju stazu. Vidimo svetla i sada je jasno da smo stigli. Bravo! Emir Kusturica nas sačekuje u sred planine, kod vizitorskog centra. Emir je planinski čovek. Stigli živi i zdravi, pazi. Svaka čast. Dobar dan, Aleksandar, Sale. Završio sam u jednom čudnom gradu gore. Jednu trku ludačku, zove se Iditar Road i završio sam u Novumu. Novumu sam ja snimao film. Gradić Novum je cilj velike trke Iditar Road. Ispostavilo se, Kusturica je upravo u tom kraju snimao deo filma Arizona Dream.
Jedan haski pas odigrao je epizodnu, ali upečatljivu ulogu u tom filmu. Priroda na Aljasci, koliko je divlja i opasna, toliko je stalna inspiracija ljudima, umetnicima, avanturistima, onima koji se ne uklapaju u standard. Najljepša slika koju sam u životu vidio je zaleđeno more, a u sred njega brod. Na sred pejsaža prirodno bi bilo da vidiš, jeli, međutim, zaleđeno i odjednom neki brod sa nekim jedrima se kreće. Kasno je i nemamo vremena za dužu priču. Treba još raditi oko pasa. Psi odmah idu na lanac. Odmah kada se ispregnu iz sanki idu odmah na lanac. I sada, pre svega zato da se oni oslobode tog, te atmosfere da treba i dalje da vuku. Sad su oni smireni. I prvo što će on uraditi jeste da ih nahrani. Psi na prvom mjestu, pa onda ljudi. Dan konačno završen, a sada počinak. Nismo završili put i sutra smo na sankama. Generalni sponzor emisije sasvim prirodno. Swiss Lion Takovo. Snaga Srbije. Osvanuo je rajski dan. Tek sada vidimo gde smo došli. Ovo je vizitorski centar. Tek otvoreni objekat u parku prirode Mokra Gora. Velika građevina sa mnogo prirodnog materijala i na savršenom mestu. Čim se razdanilo, Saša je već bio pored svojih pasa. Saša je specifičan, nisu ovi psi za njega samo životinje psi, nego nešto kao ljudi, u stvari nešto i više od ljudi, neka viša bića. On sa njima ima poseban odnos, sasvim drugačiji nego što ima odnos prema ljudima. Ovakav dan se ne propušta, ali prvo doručak i nikad lepši doručak. Dogovaramo dalji put. Kada si na planini, možeš se osloniti na odeću, na vodiče i putokaze, ali prvo dobro napuni stomak i ne boj se. Kao što je ovo dobro. U dve reči mi smo skrojili plan. U 10 minuta popakovali opremu. U 15. minutu upregli smo pse i ponovo uzjehali na sanke. Idemo na drugu stranu planine. Psi su neverovatni, puni snage i željni trčanja. Neverovatna stvorenja. Trebalo ih je obuzdavati. Ovo im je najzanimljivije, treba da krenu od nule, pa sad kako. Jednom smo čak i izgubili pse i sanke. Otišli su bez nas. Zakačio sam kočnicu i otišli su. Siđi bre, siđi kamera! Mogla se dogoditi nesreća. Ipak sve je prošlo dobro. Sačekali su nas na nekih 500 metara dalje. Potpuno sjedinjavanje. Čovjek, pas, priroda. Nema dalje od ovoga. Bra. Vreme nas se poslužilo baš izuzetno. Ima nekih tragova ovdje, nešto je prošlo od izuzetno. Uglavnom zec. Zec, ja? A tu kod tebe isto, jel? Isto. Uglavnom zec, vuk, sibirski tigar i tako, nema više ništa. E, Dragan! Okej! Okay. U najdubljoj šumi ima mnogo tragova divljači, a na više mjesta su i hranilišta. Divljač u ovakvim uslovima teško preživljava. Zato se i vrši prihrana sa domaćom hranom. Čekaj, mi smo ovdje došli pre vas i vidimo neki kukuruz. Znači, to je u pitanju. Kusturica i njegovi nadzornici prihranjuju na desetak mjesta po parku prirode. Čovjek je tu ne da desetkuje divljač, nego da pomogne, da spasi i očuva. Lovci su dobri zato što priroda često ne može sama da održi taj lanac. Lovci nisu dobri kad krivolove, a mi smo im stali u kraj ovdje, tako što smo u stvari
pažnju preusmjerili na to da te životinje koje tu postoje upravo u tom lancu da funkcionišu. I to je ono što je teško objašnjivo, ali zato postoje parkovi prirode i edukacije. Odnosno, zato i ti postoji. Ja sam malo čas rekao. Mi smo toliki, pa onda životinje, pa na kraju priroda. Mi smo na kraju, a mi smo sebe stavili na prvo mjesto. A planeta na kraju postane ovolišna. Da, baš zbog nas. Zloupotrebljena. Idemo mi dalje. Plan je da se opet sretnemo na kraju. Ajde. Vi idete svojim putem i svoj. Ovaj deo puta trajao je opet nekih 20 kilometara i stižemo na kraj. Moglo je potrajati još, ali ovo je ipak samo probno putovanje. Osjetili smo jako dobro šta mogu psi, šta nudi planina i koliko se mi u sve to uklapamo. Mi smo putovali sporijim tempom, zato što smo htjeli malo i da istražimo, i zato što smo imali dva tima, koja su skromna dva tima, malo je to pasa, nevezano za njihov kvalitet. Ali bi bilo isto ovo lepše vidjeti i doživjeti malo onako žustrije. Znači, poštovanje psima i prirodi, a mi ćemo se već nekako prilagoditi. Znaš što je meni drago, što si ti u stvari pravi promoter parka prirode Mokra Gora. Jer ti u stvari, kako god, gdje kreneš, ti se vratiš nam. Saša namjerava da živi od uzgoja haski pasa i od ovakvih avantura, da organizuje ljudima ekspedicije sa psima. Imamo idealne terene, imamo par stotina kilometara šumskih staza i po Tari i po Mokroj Gori. Mi smo prošli tek jedan deseti deo. Tek sada nam se otvaraju želje. Pa mnogo mi se dopalo. Ja ne znam, ja jedva čekam da se vratim ponovo. Ovakvu ekspediciju ne ponoviti bila bi prava šteta. Aleksandar je sada tu. Ima pse, ima sanke. Mnogi će tražiti da probaju. A zašto bi neko baš sankama i psima krenuo po planinama? A zašto da ne? Imamo savršeno lepo zemlju, a ovo je najbolji način da se to otkrije.